Nažalost, poraz ovoga puta sreća nije pratila hrabre. Na samom početku videli, da li su vas Škoti iznenadili? Mislili smo da će se oni braniti, ali oni su od prvog momenta napadali. Nije bilo veliko iznenađenje. Mislim da je pre u pitanju neka naša smušena igra od početka. Jednostavno, to nije bilo ni dogovoreno, nije bilo ni planirano. A onda ispade kao da su nas iznenadili. Nije su nas iznenadili. Kad smo uspostavili igru i kad se na povremeno dogovorili da to bude malo ubedljivije, onda je i odnos snaga na terenu bio malo drugačiji i došli smo do tog rezultata koji nas je prebacio u taj nastavak. Međutim, jednostavno nismo imali snage, nismo imali malo ni sreće da rezultiramo, a penal je čista sreća. Dakle, videli ste i sami da Škoti su i u prethodnom kvalifikacijama protiv Izraela dali svih pet, Izrael promašio jedan. Sad se to ponovilo. Jednostavno, kad jedna ekipa dozvoli sebi da dođe do penala, onda tu ništa nije sigurno. Vršili ste odlične izmene, ali čini se da je Srbija krenula da igra od 80. minuta. Šta se desilo sa igračima? Da li može trema pre toga, pritisak? Pa kažem, to je jednostavno potpuno jedna smušena početak, jedna utakmica da nisam ja mogu da ih prepoznam. Ništa od onoga što je bilo dogovoreno nije ispoštovano. A onda kad počneš da igraš, onda je to već kasno. Kad juriš rezultat, mesto da smo mi uspostavili, da smo mi bili ti koji smo vodili utakmicu, da smo mi bili ti koji smo prenapadali, prebacili te štiri na njihovu polovinu, jednostavno to nismo napravili. Kad tako nešto uradiš, onda daš mogućnost da se razigra protivnička ekipa. Kad se razigra, onda dođe do prednosti i onda je teško juriti rezultat. Napali se momci, nažalost nismo uspeli da ostavimo to što nas čekamo 20 godina, morat ćemo sačekamo neku drugu priliku. I za kraj samo ću vas pitati, fudbal će nastaviti da se igra, ali koliko je teško biti spreman već za nedelju? Nisam se razumeo. Kažem, fudbal će nastaviti da se igra, ali posle ovog poraza i ovolikih očekivanja i sad razočarenja, kako će biti spremiti za ovu nedelju sada? Dobro, to je sve sastavni deo posla kojim se bave ovi momci, pa i ja. Jednostavno, puno smo očekivali, veliki ulog bio, odgovornost velika. Nismo uspeli da govorimo o tim zahtevima koji su se od nas očekivali. Nažalost, nismo uspeli. Idemo dalje, sutra je novi dan. Hvala puno. Nemo ćemo.